jul. Nalazimo se na mestu gde su prekršena sva moguća prava jedne države. Najpre je prekršeno pravo na očuvanje zdrave životne sredine, zatim je prekršeno pravo lokalne zajednice da se samo opredeli i kaže da li nešto želi ili ne želi. A na kraju prekršena je i privatna imovina i ljudi su prinuđeni da se samo organizuju u takozvanom pravnom institutu samopomoći. Kraj cevovoda koji sad vidimo ulazi u privatne parcele Desimira Stojanova i ulazi u privatnu parcelu Danila Stojanova. Ljudi su tu, brane svoje parcele jer sa njima ne postoji nikakav dogovor. Službenost prolaza ne funkcioniše bez dogovora investitora sa vlasnicima, a on nema dogovor sa bilo kime. I mi smo u jednoj situaciji koju je opisala dobro naša koleginica iz Facebook grupe Odbranimo reke Stare planine. Ova država se suočava sa time da će jednog dana vlast reći da nas kapsimo sve stanovnike parnih brojeva u jednoj ulici, a oni iz neparnih će biti srećni što oni nisu na redu tog dana. Tako se ponašaju i građani Srbije. Nemi su na ovaj problem i na sve ostale probleme koje rušavaju sistem ove države. Ovo je jedan mali ekološki problem, ali može da preraste u nešto veliko i pokazuje koliko se flagrantno krše prava i zakone ove zemlje. Ovo ovde je cev. Evo voda, evo kako taj cev voda. I vidimo da se tačno nalazi u koritu reke. Direktno u koritu, čak ne u koritu velikih voda, nego direktno u koritu reke. Direktno se postavlja na slovo zakona. A ovo ovde vidimo već privatne parcele meštana. I bilo je direktno suprotstavljeno direktno rešenju, izvršnom rešenju ministarstva koje kaže da ovaj cevovod ne sme nikako da bude tu, čak mora da se vadi. Da hitno bude uklonjeno, da ovaj cevovod bude vraćen. Tako oni nastavljaju i pored toga. I što je najgore, suprotstavljen se par aktivista i par meštana Rakite, dok institucije koje bi trebale da reaguju zbog svog kredibiliteta i zbog prava i snage koje im je dao zakon, ne reaguju. Kriju se iza nenadležnosti, prebacuju loptu u tuđa dvorišta, odande im se ona vraća i to traje mesecima dok se priroda i prava gaze. Ići na dovoljno silom i privatno obezbeđenje.